To je debata inicirana pogotovo od strane grupacije zelenih i levo orijentisanih stranaka u parlamentu. Važno je da otvoreno razgovaramo o svim temama koje su potencijalni problem po pitanju ljudskih prava i osnovnih principa vladavine prava. Pozvaćemo vlasti u Srbiji da temeljno provere sve optužbe u vezi sa situacijom u toj kompaniji i ne samo specifične optužbe, već da preduzme sistemske mere i korake tako da postoji garancija da svako ko je zaposlen u Srbiji, bilo ko, bez obzira odakle dolazi, bude tretiran po istim standardima. To se ne odnosi samo na radnike, već i na kompanije. Važno je da strane kompanije poštuju iste standarde i to mora biti deo svakog investicionog dogovora. To je deo opšte evropske prakse i važno je da to Srbija prati. Deo debate će biti posvećen protestima koji su održavani širom Srbije. Pozdravljam da se stvari i tenzije smiruju, takođe jer su vlasti reagovale povlačenjem nekoliko kontroverznih zakona i to će biti deo naše diskusije i rezolucije u četvrtak. Takođe ćemo ohrabrivati Srbiju da nakon otvaranja klastera 4 radi u skladu sa EU standardima i poboljša opšte radno okruženje, uključujući i ekološke standarde kada se govori o kompanijama, investicijama i proizvodnji. Ovo je hitna situacija, a ne izveštaj o Srbiji i tako bi je trebalo tretirati. Mislim da je velika i važna vest za Srbiju ove nedelje otvaranje klastera. To takođe znači da Srbija treba da shvati i tretira sve druge probleme, uključujući bilo kakve optužbe i prati evropske standarde kada se radi o radnim uslovima i standardima zaštite životne sredine. Lično smatram da debata o Srbiji je nepotrebna, da je rezolucija takođe nepotrebna i da se stvaraju tenzije tamo gde ih nema. Takođe mislim da inicijatori ove tačke na dnevnom redu na neki način, nažalost, zloupotrebljavaju instituciju Evropskog parlamenta u svoje političke ciljeve.